I htio bih da kažem da ja bar čekam skoro 40 godina asfalt. U celoj ulici Šajđevnice, posebno za sokak naš koji se sad trenutno radi gore. I najprej bih da se zahvalim direkciji za puteve ispred njih direktoru Banetu, koji je izašao nam u susret i što smo ga zamolili, pošto nije bilo u planu da bude sokak, da samo ga... Mi smo ga zamolili, malte ne klečići na kolena, da ne ostanemo bez asfalta, pošto čekamo 40 godina bez asfalta. Naše razumevanja uslišio je naše želje, ispunio ih, evo vidite da se sad ulica, vidjet ćete možda i kasnije, trenutno radi se asfaltiranjem. Zahvalio bi se što je rekao prethodni govornik i svim ostalim i izvođačima radova i opštini, lokalne samouprave i svima koji su pomogli da dođemo mi do asfalta. Jer stvarno nam je preko potreban bio. Zadnje vreme je bilo. Hvala im svima i direktori svima koji su učinili da mi dobijem asfalt.